Aha. Koji su moji komšije, oni se doseljavaju, evo. Ključ su vam dali vamo izgleda da gazujete. Ja imam ključ, evo, otključat ću. A kažete mi, izvolite unutra. Jel oni su tu rođeni? Pa jesu, sin, ovaj muškarac je tu rođen, a ženska i ona je rođena negde na drugom. Aha, dobro, ali odavde vuku korene. Da, korenje su odavde, da. Majke su jednom i drugom odavde. Aha, znači vidim da spremaju, oni će da, neki turizam, a? Spremaju, pa spremaju Ruža. Se za nešto, ne znam, nisam. A, bravo. Evo vidite, to je odrađeno, evo još se... A ovo je gostinska soba? To je gostinska soba. Kako je to dobro, pogledajte. Evo vidite, klasika. Te stare stale. Klasika. To je klasika. Svaka čast. Šifonjer, klasika. Stari šifonjer. O, da, sećam se. Sofa. Da, to je... Sofa. Eto, to je to. Svaka čast, majstori su tu. Da, pa ja uglavnom... Ali vidite to... Ja sam pločice radio, evo. Aha, miris... Miris starog koji se prepravlja u novo. To sam ja pločicu radio. A, vi radite pločice, a? Da. A, zato ste vi ovde gazda. Evo kupatimo. Oni su u Pirotu, a? Da, oni su u Pirotu, još nije gotovo, ali samo voda. Svaka čast. Ima vode, ima sve, samo da se... A kako će voda, odakle voda? Ide, imaju gore bunar, odostavno, ima voda, evo imaju česmu. Bravo. To je to. Boga mi je ovo spremno za goste. Ovo je odlično, evo vidite. Svaka čast. Ovde pećka. Pa Najotović, a ovde se gre, oni su tu obično žive, a? Da, pa tu oni svakog vikenda su ovde. Svakog vikenda. Super. Sutra će joj dođu? Da, sutra, sigurno. Odlično, vidim da su sve spremili za sutra. Da, da. Dobro, lepo. Ovo je još jedna. Koliko otprilike ima tih spremnih za goste? Ima 5-6, koliko sam, možda ima i više. Šta, kuća? Kuća, da. Ima više. Više? Više. Evo, ta vaša je glavna. Pa naša, pa onda sad ovaj burazer pravi, pa ima tamo... na kraju sela... Dve kuće koje sad 20. dolaze, isto da im ja uradim ravne očišnoli. Bravo. Pa da onda kreće, da sređuju, doteruju... A to je sve njihovo domaćinstvo. Da, doteruju nameštaj i te stvari. Bravo. To je to. Super. Radi se. Odlično, zdravo. Svakog vikenda su tu, odrade po nešto, družimo se. Panajotović. Pa da, Panajotović.